Gospode, ti sve vidiš i nema ničeg što ti ne bi video. Ja, iako sam delo ruku tvojih, ipak nisam činio delo po zapovestima tvojim, nego sam po velikom bezumnu svom činio svako zlo, ne pomišljajući da si ti tvorac moj, koliko dobar, toliko i pravosudan. A sada, setivši se toga, mene spopade strah. Ja i ne znam šta da činim. Osjećam osudu tvoju i ne nalazim reči opravdanja u ustima svojim. Nemam nikakve vrline i nisam učinio nikakvo delo pokajanja koje bi zasluživalo da mi se zbog njega oprosti makar jedna prazna reč usta mojih. Osim toga, i onaj koji ima sve vrline i čini svakovrsna dobra dela, čini to kao sluga i dužnik. U svemu tome on neće naći otkup za greh svoj. Tu jedino milost tvoja pritiče. Greh je smrt. I ko od onih koji su kroz njega umrli može vaskrsnuti sem tebe? Vaistinu, niko. Jedini si ti umro i vaskrso zato što greh nisi učinio, prevara se ne nađe u ustima tvoji. I eto, Gospode, svedržitelju, počinivši mnogo zlih dela, ja se kajem. Ali samo pokajanje nemoćno me da me opravda. Pokajanje je poznanje grehova svojih i skida ih milost tvoja. Ti vidiš, svedržitelju, Gospode, da ja sada ništa nemam osim tela, no za mene nema nikakve koristi od toga što sam ostavio svako bogatstvo. Ja sam sav jedna rana. U meni nije ostalo nikakve nade na spasenje i pakao je gotov da me proguta živog. Ti me jedini možeš spasiti i izlečiti patnji srca mog. Ruka tvoja može sve. Ona doseže do samih dubina bezdana i sve biva po migu tvome. Ne usuđujem se govoriti pomiluj me, Gospode, jer sam nedostojan milosti tvoje kao onaj koji s pravom zaslužuje svaku muku. A ti, Gospode, znaš sve. I kako zna čovjekoljublje, tvoje postupi sa mnom, nedostojnim i samoga života. Da bude sveta volja tvoja u svemu. Amin.